Knjiga priče i parabole autora novinara Ivana Radovanovića predstavljena je bečejskoj publici na letnoj pozornici Narodne biblioteke. Knjiga je sastavljena u dve celine u kojima autor obrađuje više tema, a inspiracija za ovo delo su životni i društveni događaji u prethodne tri decenije koji oslikavaju ličnu, ali i javnu problematiku teških trenutaka. Reč je o pričama i reč je o parabolama, jer smo namjerno dali taj naslov da bismo malo otišli jedan korak dalje od metafora, što je bila prvobitna ideja. I to su neki tekstovi koje sam radio u stihu, iako nisu pesme, ali jesu u stihu zbog ritma, zbog svega onoga što sam hteo da negde postignem time. Priče su uglavnom o stvarima koje se jesu desile. Ima malo fikcije, a ovo je nešto opet između, nešto od onoga što se stvarno, između onoga što se stvarno dešavalo i onoga što je čista mašta negde stvorila u tom nekom periodu. To je prosto, ne znam kako to jako je teško reći šta stoji iza neke knjige, ali valjda iza ove stoje neke silne godine, neko silno iskustvo i sve ono što sam uspeo da vidim, pročitam, saznam i trudio sam se da to bude tu. O delu su osim autora govorili i Muharem Bazdulj, pisac i novinar, kao i Svetislav Travica, prevodilac i pesnik, koji je bio u ulozi moderatora. Uglavnom su to priče koje imaju autobiografski karakter, po mom nekom sudu, jer ja ne znam pravo stanje stvari, ali po osjećanju je to, po mojoj oceni, veoma dobro napisana knjiga. Zove se Priče i parabole, ali to parabole izbego da ne bi rekao pesme, ali meni su te pesme, odnosno, kako vam kaže, parabole divne i baš ću pročitati jednu iz tih pesama. Ja nadam se da će biti i publike, da će ljudi doći da čuju, jer ovo su zaista radi se o dobroj knjizi i o dobrim gostima.